Ovan posao, postoje stvari koje činite u tajnosti ili mimo nečijeg znanja. Nepotrebno komplikujete poslovni dijalog. Važno je da preuzmete odgovornost za određene postupke. Ljubav, pokažite da imate razumevanje za voljenu osobu. Sve što činite treba da vas približi sličnim ciljevima. Mašta uvek deluje kao beskrajna inspiracija ako se nalazite u pravom društvu. Zdravlje, preosetljivi ste. Big posao, ponekad različite obaveze predstavljaju veliki teret, ali uvek postoji način da ostvarite svoje poslovne ciljeve ili obećanja. Ljubav, izbegavajte provokativne situacije ili osobu koja ne ispunjava vaše emotivne kriterijume. Potrebna vam je iskrena pažnja i razumevanje. Napravite izbor u skladu sa svojim afinitetima. Zdravlje, moguća glavobolja. Blizanci posao, nemojte dozvoliti da saradnički nesporazum utiče na vaše raspoloženje i radnu koncentraciju. Preko svega pređite i radite ono što i treba da radite. Ljubav, pažljivije analizirajte partnerovo ponašanje. Možda postoje neke nepoznate okolnosti ili detalji koji vam promiču. Nemojte ignorisati nečije reči ili poruku koju dobijate. Zdravlje, dobro. Rak posao, ne budite nepravedni prema osobi čije namere još uvek ne poznajete dovoljno. Upoznajte tu osobu, vidjet ćete da ste imali pogrešnu sliku. Ljubav, sve je moguće ostvariti ukoliko ste dovoljno inspirativni i uporni u svojim namerama pred voljenom osobom. Budite dovoljno dosljedni u onome što mislite i želite. Zdravlje, stomačne tegobe. Lav posao, važno je da delujete ubedljivo pred saradnicima u odlučujućim situacijama. Makar nekada i blefirali, postupite tako. Ljubav, pokažite iskreno interesovanje za ideje koje ima voljena osoba. Izbegavajte različite emotivne provokacije ili novu ljubomornu scenu. Nema razloga da se mnogo potresate. Zdravlje, korigujte ishranu. Devica posao, pažljivije analizirajte svoje saradnike. Ponekad postoje skriveni detalji koje se teže uočavaju. Jednom kada ih uočite, bit će vam mnogo lakše. Ljubav, potrudite se da delujete dovoljno zanosno i inspirativno pred voljenom osobom. Nemojte dozvoliti da se udaljavate od nekih zajedničkih planova. Zdravlje, dobro. Vaga posao, imponuju vam različite pohvale koje dobijate, ali pored sebe nemate bliske saradnike sa kojima možete da podelite svoju radost. Ljubav, ne razmišljajte o prošlosti jer to za vas nije dobro. Okrenite se nekome ko bi mogao da ostvari vaša očekivanja. Zdravlje, lako se zamarate. Škorpija posao, nemojte rasuđivati na osnovu prvog utiska. Sačekajte da vam neko zvanično saopšti svoju odluku o poslovnoj saradnji. Ljubav, potrudite se da više vremena posvetite voljenoj osobi. Vaša veza bi mogla da zapadne u krizu ako joj se vi maksimalno ne posvetite. Zdravlje, proverite krvnu sliku. Strelac posao, zbog različitih interesovanja među saradnicima morate da prihvatite poslovni kompromis ili neku utešnu varijantu. Ljubav, izbegavajte rivalstvo ili neku ljubomornu scenu. Pokažite voljenoj osobi da imate slične potrebe i upotrebite zrno mudrosti uvek kada je to neophodno. Zdravlje, odlično. Jarac posao, nove događaje prihvatite u optimističkom raspoloženju i bez kritizerskih komentara. Kako bi vama bilo da ste kritikovani na početku? Ljubav, osjećaj emotivne bliskosti u vama podstiče pozitivno raspoloženje i kreativnu energiju. Dobro je da se orijentišete prema onoj lepšoj strani stvarnosti. Zdravlje, loša cirkulacija. Vodolija posao, ukoliko vam je stalo da rešite svoje poslovne dileme, budite aktivni i uporni u svakom pogledu. Rešenje svih poslovnih problema se nazire. Ljubav, ponekad priželjkujete više nego što je moguće. Partner deluje mrzovoljno dok sluša vaše primedbe. Budite realni u proceni nečijih mogućnosti.
Zdravlje, dobro se osjećate. Ribe posao, vaši ciljevi su dostižni uz pravilno rasuđivanje i dobru poslovnu taktiku. Nemojte da odustajete jer se vredi boriti. Ljubav, nema razloga da prikrivate svoje emotivno neraspoloženje pred osobom koja dobro poznaje vaše vrline ili mane. Bolje ćete se osjećati u iskrenom poveravanju i uz bliskost. Zdravlje, potreban vam je odmor.